Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moje ime je Sloba Stefanović, a moja današnja gošća je jedna od najangažovanijih i najboljih glumica Narodnog pozorišta, Sena Đorović. Danas u emisiji Mr. Kitchen. Dobar dan, dobrodošla napokon, Sena. Hvala ti, Sloba, što si me pozvao. Bolje te našla. Mislim, šta reći, evo, nahvali me ti. Sad ću samo da rumenim ovu emisiju. Ne treba da si lažno skromna, zato što znam da imaš i neke divne nagrade, znam da imaš neke divne predstave. Jedna od mojih omiljenih predstava u kojima ti igraš je Marija Stuart, gde si dobila i nagradu Petar Banićević, koja je izrazito značajna nagrada za Narodno pozorište. Koliko igrate već na Mariju Stuart? Pa ja mislim da je ovo sada već treća sezona, ako se ne varam, Marija Stuart. Kao što si sam rekao, vrlo uspešna predstava i mnogo nagrađivana predstava na svim mogućim nivoima i posećena. Evo, ove godine slavimo veliki jubilej, 150 godina od osnivanja Narodnog pozorišta. Malo kasnimo sa velikom scenom. Sad je u renoviranju, to sam shvatio. To sam htela kažem. Igramo naravno na Raši, a krećemo do novembra, ako se ne varam, sa ove velikom scenom, tako da, eto, pozivam publiku koja nije pogledala Mariju Stuart da pogleda na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Nego šta, pričat ćemo još mnogo o tvojim predstavama, pričat ćemo o filmovima, neki film imaš u najavi, je li tako? Da, da, počinjem krajem oktobra da radim jedan kraći igrani film, eto, to je prvo što kreće od ove sezone, s jednom mladom, inventivnom, divnom ekipom, na čelu sa Ivanom Stojiljkovićem, rediteljem, i tako, eto, radujem se tome. Dobro, treba će ti mnogo energije za današnje pravljenje ručka, tako da sam ti ja pripremio jedan super smuti za danas. Moja gošća je izrazila želju da je danas prvo ugostim sa kafom, zato sam ja danas pripremio kikriki banana espresso. E sad, sad ću da ti pokažem u stvari kako i na koji način se priprema ovo. Vrlo je lako. Ja koristim zamrznute banane u blenderu i vrlo često ih imam u frižideru, zato što onda ne moraš dodatno da rashlađuješ smuti, nego staviš zamrznutu bananu i održive su u zamrzivaču mnogo duže nego kad ih držiš u frižideru. E sad, ovo je kikriki puter, moj miljenik iz Lidla. Ovo je ono što sam čekao u stvari jako dugo da stigne kod nas u Srbiju. Prilično je, u stvari, jako je dobro kvaliteta, a u principu cena niska, kao što sam Lidl kaže. E sad, ovde ide jedna četvrtina šolje kikiriki putera. Imamo ovaj smooth kikiriki puter, međutim imaš i onaj sa kao komadićima kikirikija, što je još bolje. Stvarno, vidiš, što nisam znala. E, pa da, pa nego šta. E, sad stavljamo, možeš da staviš recimo i, pošto je naravno kafa u pitanju, stavit ćemo recimo neke 3-4 kašike već skuvane instant kafe, mada mi to možemo i malo više da stavimo. Ti voliš kafu, pa nek bude kafenije malo, da? Da, omiljeni napitak. Da. E, med stavljamo također da zasladimo čitavu situaciju. Možeš da stavljaš agava sirup, možeš da stavljaš kokosov šećer i bademovo mleko stavljamo unutra. I mi smo spremni sad da sve to lepo smutimo i da napravimo jedan super, super smuti. E, ne znam da li osjećaš, ali osjećaš kikiriki uopšte, miris kikirikija. I jako mi je zanimljivo u stvari da to probam, zato što mi je kikiriki od putera nekako ne spoji sa ovim namirnicama, ali mi se dešavalo puno puta da jedem jela sa nekim namirnicama koje mi nisu omiljene, ali su u kombinaciji sa nekim drugim fantastične. Aha. E, ja znam da se ti sad baviš zdravim životom, baviš se jogom i tako, ali malo šlaga nije na odmah. Ma nije, ne. Nisam imuna na te kalorične s vremena na vreme stvari. Dobro. Evo, samo ću ovako malo da zamiriše čitavu situaciju. Dobrodošla u Mr. Kitchen. Hvala, hvala, bolje te našla. Ajde vidimo šta kažeš sad za ovo. Fenomenalno. Ali ovo je stvarno fenomenalno. Ovo je fenomenalno, da. Super je, baš je nekako odličan. Kremasto je, znaš šta, ima dovoljno kafe da te razbudi, dovoljno kofeina, ali opet kremasto i možda bude čitava užina u stvari za jedan dan, jedna super užina. Odlično, odlično. I ove kikiriki nekako baš dobro balansiraju se. Kikiriki iz Lidla, izvini. Da. Hoćemo da kuvamo? Ajde, radim se. Ajmo da kuvamo. Možeš slobodno da poneseš ovde u kuhinju kod mene.
Evo ga sad zvanično, dobrodošlo u moje malo carstvo. Jo, carstvo ti je divno, hvala ti, dopada mi se. Potrudili smo se. Šta je prvi recept koji pripremamo danas? Pravimo picu sa krompirom, ruzmarinom, parmezanom, uljem od tartufa. Jedna onako jednostavna, ali vrlo zanimljiva, neobična i pikantna. Da, jedva čekam da vidim kako će to da ispadne, tako da ne častimo časa, nego idemo odmah na namirnice za ovu picu. Kod mene u gostima danas Sena Đorović, glumica Narodnog pozorišta, i to ne bilo kakva glumica, nego i te kakva glumičetina, ja bih tako rekao. Ma nije, ti si sve to za hvala, hvala. E, ono što ćemo prvo da uradimo jeste da u stvari razvučemo ovo testo koje smo napravili za picu. To je klasično testo za picu, je li tako? Tako je, da, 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 nema to nikakve ovaj... Jel možeš da mi kažeš sad otprilike šta se sve stavlja unutra? Pa stavlja se, mislim, ja pravim uglavnom neku veću količinu, pa onda kao da imam za dve velike pice, to je pola kilograma brašna, stavim jednu kesicu suvog kvasca, malo ove soli morske i onda se postepeno dodaje mlaka voda, znaš već kako ide dok se napravi testo, da testo mora da odstoji jedno 5 minuta, pa da se premesi, pa opet da odstoji, pa pola sata i onda je spremno posle pola sata za... Rernu. Jel ovo razvlačiš ovako rukama ili razvlačiš oklagijom? Pa znaš šta, kako stignem. Ali uglavnom oklagijom meni je malo, nisam baš toliko, kako da ti kažem, jaka kao ti. Ajde, sad ću vidjeti da sam ja jak. Da, da. Nešto mi beži ovo testo, mislim da ću naći oklagiju, a ti pričaj. Možeš, da. I ništa, znači kad razvučemo testo, vrlo jednostavno, premožemo ga maslinovim uljem. Potom dodamo krompir, koji evo ja seckam ovako na ove kriške, vrlo tanke. Evo je, napokon. Dobro je, super. Dodamo preko, stavimo te krompir na picu, dodamo malo morske soli preko, ruzmarina. Stavimo u rernu na jedno 10 minuta na 250 stepeni da se to lepo ispeče i kada izvučemo, isto ovako, kad je gotova pizza, dodajemo parmezan, isto ga sečemo tako u kriškama kao i krompir i preko svega toga, da se ne bi, prosto dodajem ga na kraju, da se ne bi skroz utopio u rerni i dodajemo ulje od tartufa. I dobro. To je sve. Znači, vrlo je jednostavana, jako nekako, kako kažem, neobičan i zanimljiv. Vrlo je neobično, znaš, nisam pravio nikada ovakvu vrstu pice, da. A hoćeš da ovo bude kao malo tanje testo? Može, da. Jel da? Pa ja volim i kad je onako malo više ispečeno, nekako, s obzirom na to da sam tu picu jela u Italiji i volim njihovu kuhinju. Volim kad je, Italijani vole da ispeku malo više, da se to prosto ne lepi za stomak, kao što znaš i sam pastu prave al dente, kao i pirinač, znači nema, ja volim njihovu kuhinju jer je vrlo jednostavna, nije dakle ni malo komplikovana, ne dozvoljavaju da se njihovi recepti menjaju, znaš i sam da su u tome vrlo onako... Ali znam koji grad, kad smo već kod putovanja i kod svega, ja znam da ti Berlin, dakle, to je grad koji obožavaš i u koji možeš da ideš bukvalno svaki dan i gde bi živela. Da, tako je, tako je. Mislim, to je ono, ja kažem, moja letnja kuća, pošto mi vrlo često leti odlazimo na duže u Berlin. I budeš mesec, dva meseca. Da, budemo tako, gotovo celo leto i volim ga iz prostog razloga, prije mi ta njihova klima tamo, zato što su to ona divna leto od po 25 stepeni. Puno je zelenila, jezera, raznog sadržaja. Moram da te prekinem na samo jedan moment, a sad ću da ti pokažem u stvari jedan savjet koji je fantastičan, koji sam saznao od jedne moje prijateljice. A to je kako u stvari da napraviš picu u kućnim uslovima, a da izgleda kao da je izašla iz onih peći za pice. To je varijanta. Staviš ovako jedan pek papir na rešetku za rernu. Dobro. Staviš picu na sve ovo. I onda ovo ide na donju, skroz dole, potpuno dole u dno rerne, ide na 300 stepeni, nekih 7-8 minuta i dobiješ u stvari onu varijantu kao kako prava pizza treba da izađe. E sad možemo da stavljamo sve ostale sastojke. Da, evo ja bih sada stavila, u stvari premazala bih je maslinovim uljem, to je ovde, jel tako? Aha. Evo ovako. Evo ja ti pomažem. Važi, dobro, otvorila sam. Normalno.
Opa, e, sad je to možda previše. Nema veze, ja ću sad ovako. Možeš i ovde malo da staviš, čisto da bude sočnija pizza. Evo ga. Evo ga, tu je sad. Sad nisi štedela. Pa nisam. Ali ako to ravnomerno rasporediš, bit će to fantastično. Biće to u redu. Kako pamtiš detinjstvo? Znam da si iz Kuršumlije, pa si živjela u Zemunu, jel tako? Odrasla si u Zemunu, sada si na Zvezdari. Završila si akademiju u Novom Sadu kod čuvene Vide Ognjenović, najbolje i najdivnije žene na svetu. Kako pamtiš ceo taj period? Jo, pa vidiš kako je to kod mene nekako, ja sam se uvek kretala ka severu. Uvek ka severu? Pa da, pa mislim od Kuršumlije, pa evo dođu do Berlina. Vidiš, morat ćemo još da nasečemo ovoga. Evo, ti svetske, to ja ću ovoga. Znaš šta, ja sam prvih 8 godina provela u Kuršumliju, dakle su moji roditelji. Tamo sam se, dakle, rodila i krenula u osnovnu školu i onda smo se prebacili u Zemun. I u Zemunu sam posle bila do svoje 20. godine, dok nismo počeli da studiramo. Pa kako ti kažem, mislim, detinjstvo, pamtim, evo, ovako, kuvalo se svakoga dana, nekako vole, da u mojoj porodici svi vole da jedu i nekako, ja kažem, meni je to ostalo u sećanju onako kao jedno toplo detinjstvo gde se peku pite, gde se, ne znam, kuvaju zimnice, prave ajvari i sve ostalo. Stavljamo ruzmarin od gore, tako? Tako je, tako je. To je sve ono moja baka radila. I nekako, kažem, u tom smislu pamtim kao neko divno toplo detinjstvo, puno hrane, bezbrižno. Onda smo se preselili u Zemun, tu sam ja završila svoju i osnovnu, a kasnije i zemunsku gimnaziju. I iz Zemuna je nekako logično bilo da ne ostanem u Beogradu, nego da odim u Novi Sad. Ali od kada te pamtim, ti si uvijek bila umetnički tip. Ti si uvijek imala nešto što je imalo neku ludu umetničku crtu u najpozitivnijem smislu mogućem. Hvala ti. I nekako i nije čudno što si postigla zaista veliki uspeh u Narodnom pozorištu i što si tamo zaista sad na repertuaru zaista onako radiš divne i glavne uloge. Da, pa mislim, u Narodnom, ja sam nekako sebe uvek nazivam isključivo pozorišnom i najviše pozorišnom glumicom i to jeste moja prva ljubav, zbog čega sam ja ovu školu. Stavit ćemo malo morske soli, zbog čega sam ja i završila glumu. I kako kažem, nekako uklopila sam se dobro u taj repertoar, zato što, mislim, Narodno pozorište pored tog svog klasičnog repertoara, mislim, ga i savremenu, jeli, dramu, ono i svetsku, kako i našu. Tako da, od početka sam imala tu sreću zapravo da nekako imam neki dobar kontinuitet u samom pozorištu, mislim, i da imam, dobijam te neke fine i pristojne uloge koje mene i intimno zaista najviše zanimaju. I nagrade i sve ostalo. Pa dobro, to je već nešto što, kako ja kažem... Ovo ide u redu, je li tako? 200 stepeni. Ide na 300 stepeni po ovom mom savetu. Dakle, donji deo Rerne, 300 stepeni, 7-8 minuta. Pilići, kroketi u Paradajzu u emisiji Mr. Kitchen. Sena, znam da prvo treba da uzmemo ovu piletinu, je li tako, i da je sameljamo. Treba ti, u stvari, mlevena piletina. Da, da bi mogli lepo da napravimo te krokete, u stvari te ćuftice. Dobro. Evo, uzeli smo svežu piletinu iz igla, naravno. Ja ću staviti ovde maslinovo ulje, pošto će oni morati malo da se zapeku u ulju pre nego što se doda paradajz. Dobro. Evo, stavit ću ovo vaše Lidl ulje. Ulje iz Lidla. A ti ćeš slobo da kasnije uključiš... A šta ću kad ih volim? Šta? Neka, pa kako da ne. Pa nego šta. Dobro. A ja ću za to vreme u stvari da sameljem i meso koje nam je potrebno. Dobro. Evo, ja ću da pripremim beli luk. I to bi bilo to. Imamo ovo mlevno meso u koje sad dodajemo i ostale sastojke koji su nam potrebni za ove ćuftice. A ti ostali sastojci su? E, ostali sastojci su jedno jaje. Dobro. Čekaj ovako. I pretpostavljam beli luk. Da. Dobro, ovde dodajemo jedno jaje. Mislim, može da bude, kako kažem, mogu da se stave i dva jaja i bilo bi super da ta smesa, ako imamo vremena, i odstoji malo, onda bude još ukusnija, ali može i odmah da se priprema. Evo, ja ću da stavim soli.
I stavila si tu još jedan čudan začin koji stavljaš unutra. Šta je ovo praškasto? To neki kumin ili nešto? E, ne. To je muskatni oraščić. I u stvari zato su posebne ove čuftice zbog tog muskatnog oraščića. Imaju taj fantastičan ukus i jako su neobične. Dobro. Imala sam priliku da boravim jednog leta kod prijatelja u Italiji i onda sam svašta nešto tako pokupila od njih i naučila i opet napominjem to da mi se strašno dopada to što apsolutno ne dozvoljavaju da im se pokvari ni jedan recept, da se nešto ubaci, odmah neće da jedu. Da, ako je pasta skuvana minut duže nego što piše na kesi, to se baca. To nije al dente. Da. Vrlo su rigorozni. Toliko su rigorozni da se jela. Da. Ja stavljam u prezliku. Kako da ne? Koliko staviš? Pa stavi otprilike, eto dosta, pa ćemo dodati, ja ću ovako to, kako ja kažem... Rukama narodski nego šta... Mislim da je tako najbolje. Jel ovo praviš svojoj ćerci divni? Naravno, to je jedno od omiljenih jela. Aha. Ona voli tu mediteransku kuhinju. Ja nadgledam onu našu picu, mislim da je malo podivljala. Dobro. Ali to je u stvari poenta da ona kad se izvadi iz rerne, ona će se lepo spustiti na meru koja treba da bude, pa onda dodajemo i ostale sastojke koje smo pripremili za picu. A sad već možemo u principu da pravimo i... E, možeš da uključiš, molim te, ovo ulje. I mislim da se već polako zagrejalo, tako da možemo da pravimo sada čuftice zajedno i da ubacujemo lepo. Znaš šta, ja više volim da one budu malo manje, ne volim one velike čufte. Da, da, da. Ove budu onako, budu super za, mogu da se serviraju uz razne neke. Stavljamo unutra, tako je. Evo ga. Evo ga. I koliko ovo je jelo recimo za tri osobe onako, ješne tri osobe? Pa da, pa mislim ja sam od onih mama koji nemaju uvek baš mnogo vremena da kuvaju i onda ja ovo volim da napravim i da imam za dva dana ručak, da, pa šta da radim, mislim nema. Pa to ne može stigne, pa naravno. Pa tako je, tako da, onda može da se služi uz, mislim evo mi ćemo danas to da poslužimo uz prepečeni hleb. Evo dok mi radimo i pravimo ove čuftice, ja predlažem da pogledamo i današnju rubriku Da li ste znali. Evo ovako, pileći kroketi su već polako gotovi. Pizza je također već gotova, tako da ću ja da vadim picu. A ti, Sena... Ja ću da dodam ovaj paradajz u ove krokete, da su oni sada malo obare. Vidi ovo. Jel to tako baš treba da izgleda, jel da? Da. Ništa, onda sad uzimamo ovaj grana padano, jel tako? Tako je. Uvek možeš da nađeš u Lidlu ovako fantastične komade grana padana. I meni je parmezan inače uvek bolji kad se kupuje tako u komadu. Tako je, nego onaj rendani, ali generalno tamo možeš da kupiš i rendani, i ovaj i onaj koji god ti treba. Prosto staviš samo ovako preko pice. I rekla si da u principu ovo ne mora, jel tako, da se zapeče što se tiče ovog parmezana, nego će on sam ovako lepo da se otopi. On se otopi, onako bi se skroz otopio. Mislim, može da se doda negde pred kraj malo, ako više volimo da bude skroz otopljen. Ali u principu to je to. Temperatura pice ga već prilagodi sebi. Dobro. I sad ćemo samo da stavimo, ti stavljaj ulje od tartufa, molim te. Prelije se uljem od tartufa. A pošto si rekla da nam trebaju i brusketi prepečeni, ja ću sada to da uradim na tiganju sa malo maslinovog ulja. Evo, baš ovako. Evo, ne treba ni preterivati sa ovim uljem od tartufa, zato što je ono jako pikantno. E, prilično je jako, da. Stavljam bruskete samo ovako i dodat ću još samo malo soli i malo bibera na njih. Možeš, da. Da ih malo začinimo. Pa sad, ko voli, može i belim lukom kasnije malo da... Dobro. Beli luk utrlja u te bruskete. E, ti možeš da nadgledaš ove bruskete, imaš ovu viljušku. I da mi kažeš kakva je to fantastična predstava koju pripremaš sa Dubravkom Mijatović, u stvari već igrate jako dugo. Već je igramo, da. Dubravka Mijatović, ko tu sve igra sve? To je, također smo u trećoj sezoni, vrlo uspešna predstava, igra Olga Odanović, Dubravka Mijatović, Anastasija Mandić i moja malenkost. To je predstava pravljena u nezavisnoj produkciji i već ima onako, kako da kažem, ozbiljnu publiku stekla za ove dve i po sezone koliko je već igramo i stvarno je igramo svuda po celoj Srbiji. Evo, upravo smo se vratili sa festivala u Kumanovu smo bili, na festivalu komedije. Putovali smo dosta sa tom predstavom i inače putujemo. I mogu da kažem da će biti
dosta iznenađenja nekih lepih u budućnosti što se tiče te predstave, mada ne mogu da otkrivam mnogo, jer je to sad sve. Ali mislim da će biti dosta tih lepih iznenađenja za publiku koja voli tu predstavu. Dobro, mi smo već pripremali dva jela u današnjoj emisiji Mr. Kitchen, a sad je na redu i treće jelo, salata. Upravo gledamo i namirnice na ekranu. Sljedeći recept je salata od bebi spanaća sa šampinjonima. Svežim šampinjonima, parmezanom, limunovim sokom. U stvari, ostalo nam je samo da sve to lepo naseckamo. Kako seckaš ovaj... Samo na ove, kao listiće, jel da? Tako je, da, na listiće i stvarno su fantastični ti sveži šampinjoni. Aha. I, a mnogi ljudi, recimo, zaziru od toga da koriste sveže šampinjone, ja ih vrlo često koristim i kad ih termički obrađujem, to je zaista jako, jako, jako malo, zato što stvarno mogu da se koriste. Ja inače volim sveže povrće i volim da se što manje termički obrađuje. Aha. A šta je s jogom? Mislim, znam da si se bavila i baviš se jogom. Šta je sa zdravom ishranom? Pa znaš kako, trudim se koliko god moguće da nađem i vremena i za ishranu zdravu i da kuvam zdravu hranu. Šta ćeš morat? I da pa nego šta ću, imam i dete malo. Žena domaćica. Navikla sam je, sad moram taj standard da održim. I naravno da vežbam takođe kad imam vremena. Aha, dodat ćemo parmezan na kraju. Bolje prvo limun. Što maslinovo ulje, da. Tako da svašta nešto, da ti kažem, vežbam kad stignem, sad preko leta malo odmaram. Nisam od onih što preko leta vežbaju, ali evo kreće sezona, moramo opet da budem... Ali ti si uvijek bila vitka i uvijek si nekako bila, mislim, nikad nisi imala problem sa kilogramima. Pa nisam, da, mislim da to je već genetika, kako kažem, nije... I molim te, ovaj mleveni crni biber iz Lidla. A, dobro, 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 može. To koristim zato što mi je taj omiljeni. Odlično. Evo ovako. Da ćemo to da promješamo, pa ćemo tek na kraju da dodamo ove ljuspice parmezana. Dobro, i to je to. Znači, sad mešamo... Da, smo stavili maslinovo ulje. E, maslinovo ulje takođe, nešto malo. I ovo je zaista jedna ultra zdrava salata. Prosto ne može prosto zdravije od ovoga. Pa to je, mislim, ona su u Toskani jede kao obrok. Da, da. Znači može obrok salata. Apsolutno. Sa također ovim prepečenim hlebom. Da, da, da. Samo je dovoljna ova salata. Možeš da staviš i krutone unutra, možeš da staviš recimo i kockice piletine, prepražene piletine i onda tek dobiješ jednu dobru obrok salata. Naravno, može da se kombinuje sa čim god i ko kako voli, naravno. Odlično. I sad stavljamo samo i parmezan preko, ali tako? Ostavimo. Nećemo prevelike komadiće, nego čisto ovako. Da bude lepo. Da. I dok mi ovo radimo, ja mislim da mi treba da pogledamo i današnji savet dana. Šta ti kažeš to? Može. Nemam ništa protiv. Ajde, gledamo današnji savet dana. Kuvana pasta treba da bude al dente, kao što bi Italijani rekli. To znači da se oseti pod zubima, a da ne bude previše mekana. Kada kupite pastu, obično imate tamo i vreme kuvanja koje... može da bude netačno. Zbog toga svaki put probajte pastu u toku kuvanja, jer sa prekuvanom pastom nema više vraćanja nazad. Sena Đorović, glumica Narodnog pozorišta, danas pravila italijanska jela u emisiji Mr. Kitchen. Šta smo to pripremali? Pa vidi kako izgleda, kao zastava italijanska. Ali bukvalno to, znači zeleno, crveno, belo, sve imamo tu. Pravili smo prvo picu sa parmezanom, krompirom, ruzmarinom, uljem od tartufa. Drugo jelo su kroketi, pileći sa muskatnim orašićem u paradaj sosu. I treće je salata sa svežim šampinjonima, spanać. Spanać, ali možda se stavlja recimo i rukola u njih. Može, može, tako je, parmezan, limun, eto, to je to. Sjajno, hoću da mi kažeš, ja znam da učestvuješ u dramskom programu Radio Beograda i znam da si i tamo dobila neke nagrade, ti si previše skromna, ali molim te reci. Da, između ostalog, pre dve godine sam dobila nagradu Vitomir Bogić za jednu od tih dramskih uloga. Baš čudno, baš čudno. Da, na koju sam stvarno ponosna, onako, to je vrlo retka nagrada koju jedan glumac može u svojoj karijeri da dobije. Divno, koja je premijera 14. novembra? Nije premijera, 14. novembra je jedno od naših izvođenja, priča se po gradu, Akademije
Akademiji 28 i evo ja pozivam publiku da dođe, kao što pozivam publiku naravno da dođe i u Narodno pozorište i da gleda sve naše predstave na repertoaru. Slavimo 150 godina od osnivanja Narodnog pozorišta, veliki jubilej, tako da dobrodošli. Ti si divna žena. Hvala ti, Slobo. Hvala. Mnogo ti hvala što si bila moja gošća. Ćeš mi opet dođeš? Hoću, naravno. Sigurno. Ma da, vidiš kako sam se sad opustila, uživam, možemo kuvamo stalno. Drugi put sve. Hvala ti što si me pozvao, stvarno sam uživala. Divno, hvala ti još jednom, a mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijetno, doviđenja. Doviđenja. Navali seno. A, Sanja Purić, novinarka, danas mi je napravila spektakl, ali zaista spektakl. Mislim, ovo izgleda zaista sjajno. I sad nek neko kaže, molim te da neko kaže da lepa žena ne ume da kuva. Predrasude.